Mogu samo da kratko kažem, to je taj naš legendarni Sobe! Dobrodošao. Hvala. Sobe iz Leskovac. Za Sobeta, Sobe, dobro nam došao. Ne kažu u momak loš po onoj pesmi, nego kažu u jedan od najlepših momaka. To je tako, mislim, moram da ti kažem. Orientalnu muziku pevaš, je li tako uglavnom? Tako je, večeras biću gosta. Orientalnu muziku mi, naravno, pozdrav za sve gledalce naše Grand televizije. Ajmo nešto orientalno, onako dobro, da uživamo svi. Može, može. Evo, pevaću jednu novu pesmu, s obzirom da je ovo cigansko veče, imam pesmu Ciganka, nova pesma. Ciganka? Tako je, za sve naše najlepše ciganke. I pozdravi Bobi Mraka, molim, tako ga vidiš u Leskovcu. Naravno, naravno, naravno.